52 sa Bele zemlje, Bratislav Ilić. Prava drama večeras se odigrala u Beogradu. Jedan muškarac zapalio se na placu, odnosno parkingu preduzeća Parking Servis kod Starog sajmišta, je bio ogorčen zato što mu je pauk odneo automobil. On je prvo u besu polio benzinom rampu na parkingu, ali i sebe. Plamen je tad zahvatio i dva policajca, od kojih je jedan teže povređen. Pošto mu je parking služba danas dva puta odnela nepropisno parkiran auto, muškarac starosti oko 40 godina, nezadovoljan je upao na plac Parking Servisa, zapalio rampu, a zatim i sebe. Tom prilikom povredio je i dva policajca koje su se nalazile u blizini. To lice je odbilo da plati kaznu, probilo je rampu, ugrozilo bezbednost radnika koji su radili ovde i otišlo do grada i ponovo se nepropisno parkiralo, ponovo je to automobil pauk sklonio ovde i potom je doneo flašu sa benzinom, polio sebe i polio policajca i naneo teške telesne povrede policajcu i sebi. Svi povređeni odmah su odvezeni na Vojno-medicinsku akademiju gde im je ukazana hitna medicinska pomoć. Muškarac je zadobio opekotine po celom telu. Jedan od dvojice povređenih policajaca zadobio je ozbiljne povrede, opekotine po licu i rukama, dok je drugi lakše povređen. Ministar policije Nebojša Stefanović posetio je dvojicu policajaca i najavio da će već sutra ponovo tražiti najoštrije kazne za sve napadače. Šta god bilo, mi ne smemo da dozvolimo da neko pomisli da sme da na ovakav način polive ljude benzinom, da ih pali. Bilo da su one predsednice policije tim gore, naravno, ali uopšte zbog svih drugih građana Beograda i zbog toga mislim da jedna oštra politika, kaznena politika mora da bude pravac koji će pokazati da on i država Srbije neće tolerisati jer napad na policiju je napad na državu. Muškarac koji izazvao ovaj incident međuvremeno je uhapšen, a nadležni su rekli da će protiv njega biti pokrenut postupak čim se oporavi.